Evo ekipa, polako se rastajemo, došlo vreme. Došlo da je krenemo, dečki. Evo, suza skrenula brže od kuma, gotovo Nemoj je. kum, nemoj nam plakati, Kum kume. je. Jesam ti rekao ovo moj kum da će zaplaka, dečki? Ajme sa mnom, kume. Ja vidi, sam rekao da će moj kum. Jesam rekao da će ne moj kum, nema veze, dočekat ćemo mi. Teža nam godina nije mogla doći do ove, dečki, da znadete. Nemoj plakati, Nema kuma ekipa. Evo naš kum plače isto, evo, gotovo je dečki. Kume, šta ćemo kume sadi, ha? Ha? Pa ništa. Ha? Dečki, ne smijete nas zaboraviti kako, evo vidite kako je. Kum je naš, Ha? kum je sad naš, u našim brigama. Dečki, dolazi vrijeme, teško vidite. Kuma, ću vidjeti njega, brate. Ha? Sina, vidja kuma, vidja kuma, halom. Ha? Vidja kuma, jesam ti rekao da će kuma zaplakat? Ha? Neće, kum je naš. Jesam ti rekao da će naš kuma? Čekamo još onoga. Evo, ljudi, vidite, znači. Teža godina nam nije mogla doći do ove, dečke, vidite ovi sad je to, ha? Biće drugi. Eto nas brzo, kuma, vraćamo se. Kume. Odaše kumovi Evo, kum. ja pjesme. Pusaju. Ovo je vrati. Ovo je glavni naš rez. Gdje kum si noć spavao? Kume, reci gdje spavao. Rez. Jel došao, kada je došao kum? Koliko sati po tebe? Jedan sat. Kako karticu nastavio? Joj, ti gdje da kume će kartica, a? Kako je kume će kartica? A nema, dečki, vidio, jop je kume, gledaš ti, suza skrela, nema šta. Hake će sutra za Italiju. Sutra je, puki. Ova ekipa se ispraća sada. Ovi je naši kuma, nema, dečki, evo vidite. Jop je zaplakao za kuma. Čeka on svog kuma, čeka on svog kuma. Ma, pa plače je kum, nije mu lako, dečki. Pa slušaj, bilo smo naučili na vas, ali sad kad odete, gotovo je. Sad ide njegov. A prenos uživo 1100 ljudi, evo. Evo. U 1100. Eto, vidite. Čeka on svog kuma, onoga. Kume, jesti, evo kumova. Dečki, ako nas zaboravite, gotovo je. Jel' tako, kume? A? Kuma, koga voliš najviše? Kuma. Jaj. Kuma. 1900 ljudi. Prati nas. Kumi! Nemoj plakat, jebim. Ha? Normalno, sina. Prati vas najjača televizija trenutno. Ha? Dokle mi nas? Gdje si? Do granice idemo s vama. Evo ide kum. Ja na rez. Evo, dolazi kum. Sad će biti plakanja, sad će biti plakanja, sad će biti zaglavljanje plakanja. Evo vidiš, gotav je, evo ti vidiš. Ne dam ga nikome. On je moj. Ne dam ga nikome. Ja, sinoć je spavao kod mene, ja sam poslao šofera svoga. U 12 je došao. Kako kum kaže karticu? Kako karticu? Kako stavio hotel karticu, kule? Kako šofer ovaj vozi tebe? Fino, fino. Da bilo ekstra. Jeste, ekstra bilo. Dečki, ali zaplako je kum, ipak, znat. Luda nas je izdao sinoć, nije štio sa nama da se spava u tijelu. Ha? Da. Stiže njegov sad, evo, kum. Rastaju se mi dvojici. Doći mi kume. Evo i Medžida, Medžid naš prijatelj isto prati. Medžido, hajde sine. Najjača koalicija kreće. Hvala ja te koaliciju. Nema ništa. Ha? Moj kum je opet spustao suz, dečki, gotovo je, vidiš, nije lak, kao vidiš ti, gotovo je, gotovo. Reći, šofer je sinoć njega fino. On, kako spavao fino, nije bilo mjede, ali... Mali, plače svak vam živ, moj bo mater, ako naplače svak na Facebooku, mater je. Da, ga, kum. Plače svak za kumom, mater, je. Doći mi opet kume, doćemo. Nema si kreacije kume. Plače kum, evo, vidjeti plače. Sad kad dođem ja na granicu slovensku, ja zovem kuma i kažem, evo, kuma, ja sam prešao. Ha? Sad će onaj tvoj... Plače ne da kum, ne da kum. Mi smo najjača ekipa. Plače svak. Ne da kum ga. Reci ti njima, ko se najviše voli?
koliko se mi čujemo, svaki dan, jel? Svaki dan. Mi pričamo, ne smije kumu da fali ništa živo. Gledaj. Uj. Plače svak materi za kumom, jebo materi. Nema, kum je. Majetić voli najviše kuma svoga. I srce i dušu za kumu. Sinoć su me prozivali opet, ja sam došao po tebe, poslao šofera. I gdje spavao kume, reci? Gdje spavao kume? Hotel, kum je spavao, sve. Da. Kume, 2700 ljudi prati sve. Za kumom reći svak, evo. Moramo ga igrati, da. Materi. Daj kuma, daj glada, daj nikuma, opa! Op, kume! Evo kuma, daj. Gledaj gore kume. Gore izbroj se. To, kume! Ta koalicija. Čekamo brata, mogu on se zadržati. Ne, plače kum, majka, nema kum, je zaplako za njima. Dečki, vidite vi kako kum vas voli, isto. Evo, siđe koalicija, mislio sam da je bijeli. Dečki, 2900 ljudi. Ha? 2900 ljudi prati u živo. Kume, ne boj se, kume, ništa. Možete vi do granice idemo? Do granice idemo i još kumamo. Vidaj pjesme ove. Ha? 3000 ljudi prati kuma isto. Kume, nemoj plakat, jebemo, Mirša. Ha, kume? Šta ti kaže, kumi? Nemoj plakat. Ha? Svi plaču na Facebooku, materi za kumu. Jebo materi. Nema kume. Sad ovo ono, ti su imali kada se kobra, kobra nega ti se imamo, tamo su na ovu. Ovo je puno. Kume, nemoj plakat, jebemo mi. Nemoj plakat, nemoj kume! Svi smo tu. Nama se nikako ne kreće. Mi nikako da ode prema se odavde da krenemo. Materi! Nikako da krenemo. Vidješ pjesme još kada? Sine, 3200 ljudi prati naše komiće, sve gledaj ovo. Nema, kum je. Materi. Sutra kumu dolazi, drva mu dolazi sutra. Idemo firmo! Samo firmo! Ja. Kume! Sutra kum se mora da grije. Gle kumova, sve da oči svi, gledaj, kuma je tu, da isto sve. Odamo štab, kuda? Cijeli stručni štab je tu. Menadžeri, firme, sve tu. Svi smo na broju. Svi se okupljamo tu na kraju. Opet ako bo ovdje uvr, daj na kume, daj ime cigar, kume, ne pušim, ali svojim kumom moram zapaliti jednu, da ispušimo i... Tri trista, sine, idemo. Ja moram zapaliti, ja ne pušim cigara, moram... Dečki, morate, nemoj da slučajno, da svi prezivamo ovdje kad odete, znači morate se javljati nama. Evo vozača, tu službeni vozač je tu, isto gledaj. S firme tu je, najjači šofer u firme. Kum ide sa mnom do granice. Ha? On vozi kuma direkt do granice. Ne izreću ću kume, okrećeš se tamo. Evo Italija je tu isto, sve je tu, sve je prenos, sve. Sutra Italija kreće. Tek sutra. Kume, nemoj plakat, kume, jebemo, nemoj plakat, kumi. Nema, ja je kum po cigarca, kad ispušim, onda sjedaš kume. Sjedaš kumašne. Kuda ušiti sa nama? Dečki, ja ne znam kum. Krenu nas tri da nas vidi da se... Najjača koalicija. I gdje ide koalicija? E, imaš pozdravu da ode jednog mjegovića.
Pozdrav. Resti, ovo da mi na život pozdrava, resti njim. Resti njim. Resti njim da mi na život pozdrava, je tako kume? Eto, da, tu. Ajde, pa vidite. 3-400 ljudi. Koliko? 3-400. Filmo, idemo u nove pobjede, kume! O, kume, sad idemo... Nema predaje, kume! Januar mora biti najjači! Ha? Januar mora biti najjači! Pa joj, koliko je ovo minuta, bolka, majte će preko... Ovo mora da ide preko bužima, ha? Ja opet ide preko bjahaća vam! Svi da kad ovaj majće reču minuta! Da, joj! Kaže, kum, dobro je kume rekao, najbliže je kada je preko bjahaća, preko bužima. Tužen je kum je meni tužen. Čije je Bog? Gdje zove? Dečki, ja se prohladim. Evo kuma, evo kuma! Kume, sad dolazi glavna Talita. Kume! Kume, evo kuma tvog, sa isto. Kume! Evo ga, Talita ide. Evo kobre, evo kobre, evo kobre! Reklamu. Kume, stiže ovo, ko stiže? Evo kuma mama, sad će kum plakanje, evo plakanje, gotovo, dolazi kraj, dečki, evo vidi. Kume! Evo, jesam ti rekao da će biti svašta ovdje, evo. Jesam ti rekao plakanje. Jesam ti rekao da će biti plakanje, gdje šta ima? Dobro. Jesam ti rekao da će biti plakanje, evo vidite. Nemoj kume, evo vidite. Nemoj. Evo vidiš ti, gotovo je. Nemoj. Kume, nemoj pa kume, nema kume, šta da... Kume, dođi vamo. Kume, ovo je tvoj kum. Kume, nemoj. 3000 djeca. Sada, evo, krv. Daj, Adak, nemoj kume plake. Nemoj kume, nemoj kume. Daj ekipu, daj ekipu svu. Ne, kume, nemoj plakaj, kume, svoj kuma, daj ga kaj kuma svoga, daj ga kri kuma isto, daj, vidjar. Nemoj kume, vidjar. Nemoj kume, dođi mi opet. Dolazim opet. Ko najviše zove svog kuma? Ne, za ga kuma, za ga ne biće oko, ne. Gledaj, sam ti rekao. Jesam ti rekao da će biti teško, jesam vam rekao dečki. Ej. Ajde onda ideš sa šoferom. Sačkaj još malo. Ima ovaj, hoće da... Šofer nek vozi. Šofer moj vozi. Ej, idemo na kladu. Bihaj. Kuda? Ide bez pesta. Kuda snima je vamo? Kume, gdje ideš kume? Gdje malo nazad sam. Joj, kume, brete, kume, gdje kum, sačka, daj vam, gdje kum? Evo kuma. Kuma, daj kume izađi. Daj kuma, zagal još jedan puta, mater, daj kuma, zagal isto, bravo. Vidjaj plakanje, vidjaj kako se voli, majke. Nemoj kume, sačka. Evo, samo 4000. Gledajte, nemoj, skiraj kume, doće, svi daj kuma. Daj sil kuma. Ja, gledaj ovo. Dajte ovo je. Kum ide sad do granice. Evo vidjeli ste, znači 4000 ljudi nas prati uživo, znači prenos ide. Evo. Daj Emre. Daj malo lijeti kuma. Kume, dig ruke kume, ne boj se. Bravo kume, ne boj se kume to. Kume, kum, sadama. Baš ti kume. Ne idemo nikuda dok ne bude 4000, tako sam za kuma, ne nikuda. Daj, okrenj da vidimo s tebe, pa moraš i ti sa nama biti. Kuma, moraš i ti u njegu. Kuma, 3800. Kuma, putuje do granice sa nama. Kuma, ne izaj svala, da ga smo kuma, ne izaj svala. Zagaj, ne izaj. Vijaj kumova. Nije dvojica svaki dan se čuju 20. Vidja maj, gledaj, sivo plakanje. Koliko puta zove kum tebe na tako? Gdje reci? Koliko puta? Ha? Koliko?
puta. Gdje zapali čovjek, vidi da ne srpi, da ne srpi, gdje zapali. Evo ga huda, 4, još fali, fali 100 4. Idemo još malo, idemo još malo, još malo idemo, idemo još malo, 4000 ljudi. Masane, 4000. Gdje ja sine? Ha? Daj, vidjaj moj kuma, vidjaj. Kumić, Kumić, nemoj jaci. Nemoj plak, Kumić. Nemoj kuma plak, nemoj plak, nemoj, evo, gotovo, gotovo. Nemoj, nemoj. Evo, kume, do grance ne izrati, ti ideš sa nama, pojedi, skoro fino pojedemo. Nešto, i onda... Još stoća, nema prekidanja. Nema. Kume, gdje za kraj zagališ jedan pol svog kumića, za kraj, gdje zagališ svog kumića, tako je. Aj, jebi, pali još stoja sad. Nemoj, kume. Pa i tako na grance. Aj, jes, plakaj, vijaš, žao matere, dečki, pa znaš kako je sad, sad mi ostavimo bez vas. A kum je došao po njeg. Dečki, može mahanje, svi idemo za kraj. Mora ide kum. Svaka čast, kume, ovo je ekipa najjača.